To je bilo u jednom kvartu grada svetlosti gde nikada nema vazduha, gde samo tame ima i zimi i leti večno traje zima. Stajala je na stepeništu, on kraj nje i ona kraj njega. Bila je noć. Sumporni smrad je zalivao stepenice jer su to posle podne tamanili stenice. I ona mu kaže: o, kako je ovde mračno. Tu nema vazduha. Tu samo tame ima. Zimi i leti večno traje zima. Sunce našeg dragog Boga ne stiže u kuće naše. Ono ima dosta posla dok obasja bogataša. O, stisni me u zagrljaj i ljubi me, ljubi strasno. Kasnije već bit će kasno. Jer ovde se od svega crkava. Ili se smrkneš, ili se gušiš.